Koliko je Bujanovčana podržalo ovaj skup i kakva su očekivanja? Mi smo iz Bujanovca jutros došli, nas negde oko 400 građana sa teritorije opštine Bujanovac. Ja moram da kažem da to nisu sve članovi Srpske napredne stranke, da je veliki broj građana Bujanovca došao danas i koji nisu politički opredeljeni. Došli su da podrže predsednika Aleksandra Vučića, da podrže sve ono što je do sada urađeno, svi ovi kilometri autoputeva koji su napravljeni, sve škole i bolnice koje su do sada napravljene, ali smo došli da podržimo Aleksandra Vučića i za planove koje ima za naredni period i da mu pružimo snažnu podršku u namerama da sačuva Srbiju, da sačuva mir i stabilnost i da obezbedi budućnost za našu decu. Koliko je bitno jedinstvo danas? Pa jedinstvo je izuzetno bitno danas i svakako da smo zato i došli da eto pokažemo da smo jedinstveni danas i pored svega ovoga što nam se danas dešava na prostoru Kosova i Metohije. Mi živimo u Bujanovcu i mi odlično razumemo naše Srbe koji žive na prostoru Kosova i Metohije i s tog razloga smo svi došli da pružimo jednu snažnu podršku kako predsedniku Vučiću, tako i našem narodu na prostoru Kosova i Metohije. I koju poruku bi se uputili na kraju? Naravno da je poruka da svi budemo jedinstveni i tamo gde smo stali da nastavimo i da nikako ne dozvolimo podele, nego da eto sačuvamo mir i stabilnost za neka buduća vremena.